reći vam da smo pre par dana dobili znači, pismenu saglasnost na idejni projekat. Pretpostavljam da je sve to usaglašeno u međuvremenu. Znači, grad Pirot je prihvatio to idejno rešenje i krenuli su u sprovođenje objedinjene procedure. Imajući u vidu da su investitori i vlasnici samog poseda, oni sprovode te zahteve za uslove i saglasnosti svih nosioci javnih ovlašćenja i posle toga se kreće u konačnu razradu ostalih faza projekata. I tako da očekujemo da u narednih, ova korona nas je malo usporila, pretpostavljam negde do oktobra meseca da bi trebalo da bude gotovo. Gotov sam projekat. Samu postavku u unutrašnjosti će raditi muzej. Praktično muzej ima i najviše podataka, a i obzirom da imaju i svoju postavku iz tog vremena, oni će najbolje i znati da osmisle cijel taj prostor. Znači, ako mi kažemo da je to muzej ćilimarstva, neće biti samo, mislim, ti ćilimi će biti verovatno postavljeni u neki autentičan ambijent iz tog perioda. Drugi deo prostora, opet gde će se obavljati samo tkanje ćilima, će takođe biti u tom istom ambijentu. E sada na muzeju je da proceni, obzirom da će oni biti upravljači tim kulturnim dobrom, pošto bude izgrađen. One će sami osmisliti u vizitorskom centru na koji način će ga predstavljati i počeo od suvenirice pa preko svih ostalih sadržaja koje će dati. Ali kažem, to je na njima obzirom da mi samo radimo projekat same nepokretnosti, a zajedno u saradnji sa muzejem ćemo raditi i osmišljavanje unutrašnjih sadržaja.